Dobar dan, dobrodošli u novi video. Prvo želim da vam se zahvalim svima vama koji ste pisali u komentarima ispod posljednjeg videa i dali mi divne savjete šta da radim sa svojom kosom. Evo, još uvijek je tu i ova frizura od 2 dana odlična je. Većina žena koje su isto razmišljale kao i ja da će im biti lakše sa kratkom kosom, savjetuju me da ne diram dužinu i da zapravo mnogo više vremena i mnogo više posla ima oko kratke kose nego oko duge i ja želim da ih poslušam i da im verujem da je to tačno. Ne želim da diram svoju dužinu, možda ću malo samo krajeve da skratim i to je to. Hvala vam. Danas pričamo o 3. trudnoći i 3. porođaju. 2. avgust 2018. godine, to je datum prvog dana posljednje menstruacije i datum kada je počela ta 3. trudnoća. 24. avgusta ja sam saznala da sam trudna. Naime, ja volim da se testiram dosta ranije. Većina žena čeka da im izostane menstruacija, pa im je taj izostanak menstruacije prvi znak da je trudnoća prisutna. Međutim, ja nekih 5-6 dana pre volim da krenem sa testiranjem, nekako mi prija taj adrenalin i to uzbuđenje kad gledam onaj test. Da li se vidi linija, da li se ne vidi, pa možda je tu, ma možda nije. Ali prvi put i prvi test koji sam tada odradila odmah je bio pozitivan i ja sam bila iznenađena. Baš sam bila uzbuđena, kako bre, ja više volim da to nadgledam, bre, možda se vidi. Ali tad je odmah bilo pozitivno i shvatila sam da mi je ovulacija tog ciklusa bila malo ranije, samim tim i test je pokazao tako ranije da je pozitivan. Nisam žurila doktoru, nisam žurila na preglede ni kontrole jer sam se već umorila. To je 3. trudnoća i dosta smo išli po raznim pregledima i raznim kontrolama, ove regularne kontrole na koje sam vodila 2 starije dece. Iako sad ne mogu opet u bolnicu više da idem, da i polako, tamo pred porođaj ću negdje da odem da se prijavim. Prva 2 porođaja, tad sam se porađala, tad smo živjeli u severnom delu grada i onda sam se porađala u tom jednom porodilištu kod iste doktorke, ali sad smo se preselili, da, 3. već smo se preselili i je trebalo izabrati novo porodilište i novu doktorku. I onda sam ja dugo razmišljala gdje ipak odlučiti da se porađam. Naime, mi smo živjeli na južnom delu grada i ko poznaje Chicago zna da taj jug je malo kritičan i nije baš pametno tu se motati u tim južnim delovima Chicaga. Svi su me savjetovali da idem opet u grad, što nije uopšte blizu. I onda sam odlučila da se porodim u porodilištu koji je pri Univerzitetu Chicago, to je isto južni deo, High Park i zaista sam imala divno iskustvo. Znači ako neko razmišlja možda da izabere to porodilište, ja sam zaista imala lepo iskustvo. Doktorka mi je bila divna. Prve 2 trudnoće je bila naša doktorka, što mi je prijalo. Mislim da je bila Poljakinja koja je završila medicinu u Beogradu, pa priča srpski. Meni je tad značilo da mi neko objasni tu terminologiju trudnoće i porođaja na našem jeziku, jer mi je sve bilo nepoznato. Nisam se bavila trudnoćom na engleskom jeziku, pa mi je značilo tad u tim prvom iskustvu da mi neko da mi je uputi. Mada ona je taj svoj sistem rada iz Srbije prenela i u Americi, nije tu ništa bilo nešto posebno, fantastično. I ja kad sam žela nešto da je pitam, ona je već i bila 2 koraka izvan ordinacije i ona je žurila do drugog pacijenta i nije se mnogo bavila sa mnom. Ne znam kako je bilo sa drugim. Možda neko ima lepo iskustvo sa tom doktorkom, ja baš nemam. Ta nova doktorka koju sam izabrala za 3. trudnoću, ja sam bila oduševljena. Ona je meni posvetila, bukvalno pola sata mi posveti i moraš nešto da me pitaš. Evo, ja imam još 10 minuta da razgovaram sa tobom, da li te još nešto zanima vezano za trudnoću? Ja kažem ne, a sve mi je jasno, hvala vam. I mnogo se lepo posvetila i ja sam prezadovoljna. Znači, ako možda razmišljate neko ko me gleda iz Amerike, pa isto ima tako u okruženju ljudi koji kažu joj nemoj tu da se porađaš ili šta već, ako vam je blizu to porodište. Ja znam i prijatelje neke koji su stvarno išli sa tog južnog dela grada gdje žive, pa su išli 30-40 milja na drugi kraj grada da bi se porađali. Nema potrebe, zaista meni je to bilo 7 milja mi je bilo daleko
porodilište od kuće, ajde, da tako kažemo za Amerikance. I da se vratimo sad na moje iskustvo. Znači, nisam žurila doktoru, otišli smo 26. novembra privatno da odradimo taj dan ultrazvuk da bi saznali pol bebe, a i simbolično jer je 26. novembar moj rođendan, pa smo onda otišli da saznamo pol bebe, pa smo posle otišli da proslavimo i tu informaciju, a i moj rođendan. To je bilo, da, tad smo saznali da je devojčica i eto, to nam je tako nekako lepo nam je značilo da imamo i te slike sa tog ultrazvuka i sve, bilo je super. A na prvu kontrolu odlazim negdje sredinom decembra. Naime, kad sam sve informacije koje sam dobijala od okoline i koje sam pokušavala da nađem, da izaberem dobrog doktora blizu svoje kuće, znači tad smo izabrali i otišli na tu prvu kontrolu koja ukazuje da je sve u redu, je lepo i uredno išla trudnoća. 9. maja je termin i ja već negdje krajem aprila, neke 2 nedelje pre termina, ja već osjećam ozbiljne kontrakcije koje nisu toliko bolne, ja sam ih lepo podnosila, samo su bile tu, bile su prisutne, nekad na 15 minuta, nekad na pola sata i imala sam malo frku da već nije krenulo otvaranje, da nije porođaj tu i kad god bi se to desilo, ja sam pokušavala da se smirim i umirim. Ne bih očekivala možda svaku sljedeću kontrakciju da bude jača, ali nije se ništa dešavalo. 2. maja odlazim na kontrolu i kažem da imam kontrakcije, što i ona isto pokušava da vidi da ja imam kontrakcije i ona me pita, doktorka, da li želim možda indukciju. Ja imam strašno iskustvo sa indukcijom, toliko sam preplašena tom indukcijom vezano za prvi porođaj, znači bolovi koje izaziva indukcija i prirodni bolovi, prirodne kontrakcije, velika razlika, ne može da se uporedi. I ja samo, joj, nemojte samo indukciju, nemoj indukciju, molim te, daj bilo šta drugo, samo ne indukciju. I ja kažem, ma neka, rekao, ajde sad čekamo ipak termin porođaja, pa ćemo tad da pričamo. I ja sam to rekla kroz šalu, ja sam verovala da nema šanse da dočekam taj 9. maj, nego da ću ja tu za neka 2-3 dana da se porodim. I dočekam ja i 9. maj, 9. maja odlazim na pregled i ona kaže, evo danas je termin, ja kažem jeste, ja sam se šalila kad sam prošli put rekla kao daj da sad čekamo termin, ja sam mislila nema od termina ništa, jer sam bila dosta velika. Skoro 40 kg sam se ugojila u toj trudnoći i osjećala sam da mi je stomak veći, da je beba krupnija nego što su bile prethodne 2 bebe. I ona mi kaže, pa ti već imaš kontrakcije, pa možda bismo mogli indukciju. I zaista kad je žena u 9. mjesecu, meni je tad u tom trenutku stvarno bilo dosta trudnoće i željela sam da se što pre vratim negdje u normalno stanje. I ja pristanem da možda razgovaramo o indukciji, ona meni da sve informacije i broj telefona gdje ja treba da zakažem indukciju. Kaže, ne može da se zakaže indukcija dan za danom, ali tamo negdje 12. 13. maja možda bi tad mogli kao negdje da zakažemo indukciju. I ja pozivam, to je četvrtak, 9. maj je četvrtak, ja zovem taj broj i kažem, doktorka mi je dala, ta i ta doktorka mi je rekla da zakažem indukciju. I za kad, rekao 11. 12. 13. kad ima slobodno, kaže 11. i 12. nema ništa slobodno, zato što se svi porađuju za vikend, svi žele da se porode za vikend, kaže tad nema ništa slobodno, kao može jedino 14. jer gdje je 14. to je tek utorak, pre nema šanse da ostanem normalno do utorka. I ona kaže, pa evo ima danas u 10 sati uveče, kao ja kažem super, može danas. Stižemo mi u 10 sati. I tako i tad odlazimo u 10 sati, nas primaju i mene uključuju na CTG i sve to što treba. To jest prvo su me uključili na CTG da vide kao kakve su kontrakcije i tad vide da su kontrakcije zaista lepe i ozbiljne i oni kažu pa ovdje nema potreba za indukciju, ti već imaš lepe kontrakcije. Rekao, hvala Bogu da je tako, daj da se koncentrišem još više, da to se malo ubrza. I oko 12 sati dolazi doktorka, to mi je znači sestra me je primila i to se uvela u sobu i
uključila tu indukciju i sve, dolazi sestra u 12 i kaže da najvjerovatnije ćete meni da probuše vodenjak i da će to da ide jako brzo. Beba je veoma nisko i spremna je da dođe na ovaj svijet. Oko 3 sata oni dolaze, znači ja sam sve vrijeme na nogama i šetam sa tim CTG-om i mnogo mi je prijalo. Imala sam infuziju, infuziju su mi isto dali i prvo iskustvo mi je bilo traumatično samo zato što sam ležala na leđima tih 25 sati i oporavak posle prvog porođaja je isto bio težak samo zato što sam ležala i bila ukočena sa katetar i sve živo, infuzija i epidural i CTG i sve te živo tako povezano i ti ležiš, ukočiš se na tom krevetu. Da ne pričam o porođaju i o rani, ali mislim da bi bilo mnogo lakše bi se oporavila od tog porođaja da nisam bila tako vezana za krevet. I samo mi je ta slika bila u glavi, ja sam samo željela da šetam što više, što duže budem na nogama, samo da me ne stavi u krevet, samo da sam na nogama i to je ok, to je super, to mi prija, da ja mogu da šetam. I dolazila ta neka sestra koja mi stalno gledala kontrakcije i stalno me zagledala, ti si još na nogama, ja kažem da, ja sam još na nogama, zašto ne želiš da legneš, neka, ovako mi je lijepo, nemoj da me dirate. U 3 sata dolazi ta sestra i kaže doktorka će da dođe sada da ti probuši vodenjak i ovo je posljednji poziv za epidural. To je strašna rečenica. Šta sada radim? Bila sam uverena da ne želim epidural. Rekla sam mužu slučajno nemoj da mi dozvoliš da primim epidural, mada i on je preplašen od prvog porođaja i on kaže joj nemoj, ja ne mogu da te gledam u onim bolovima. I ja nisam takav karakter, nemam tu hrabrost kad mi se pojavi anesteziolog ispred mene i kad mi kaže tako nešto. Ja ne znam, volim da mu verujem, imam neko poštovanje, taj čovjek je završio tolike škole i sad ja treba da ga ubeđujem da ta njegova anestezija ništa meni ne znači i nisam žela da se tako malo, ne znam, nekako bilo me strah, zaista sam osjetila tad strah i onda ako krenu neki ti nenormalni bolovi i taj anesteziolog je isto rekao, to me baš nerviralo, ali sam se trudila da ostane mirna i smirena zbog sebe i svog deteta i on mi je rekao, anestezija ti je odlična, epidural ti je super, ako slučajno dođe do carskog reza, veruj mi da je mnogo bolje da sad damo epidural. Ja sam počela tako da ga gledam. Kaže, ali ne, nemoj ti ništa da misliš. Ne kažem ja da ćeš ti na carski rez. I rekao, dobra, hajde dajte mi taj epidural pa da se ja porađam. Više ne mogu tu sa vama da se ubeđujem. I u 3:30 su mi dali epidural. Tad su mi probušili i vodenjak. I negdje oko 4 sata oni izlaze tu sve iz sobe. Ja ostajem sama sa suprugom. I već u tom momentu ja osjećam pritisak i osjećam potrebu da guram bebu, mislim da je to već spremno. I kako su oni izašli, ja kažem Nemanju vraća ih sve nazad vamo, kreće porođaj. I Nemanja ih je pozvao i krenuo je porođaj dok su oni namestili taj krevet sve u krevet u kojem sam ležala. Se izvlače oni delovi za noge, sa plafona se spusta to svetlo i sve dok su oni to spremili. I doktorka mi je rekla kad god imaš potrebu za naponom, kad osjetiš kontrakciju, ti slobodno gura. Ja epidural ništa osjetila nisam, epidural još nije počeo da deluje i stvarno sam imala osjećaj kao da se skroz prirodno porađam. Uvek osjetila sam kontrakciju, osjetila sam želju da guram i tako sam bukvalno treća kontrakcija, tad je beba izašla. Prvo sam osjetila olakšanje i mislila sam da je izašla samo glava i onda sam tako bila spremna, držala sam se za onaj krevet i rekao ok, sad čekam sljedeću kontrakciju, sad će da izađe cijelo tijelo. Međutim, kako sam ja tako udahnula, čekam sljedeću kontrakciju, tako su oni meni nju samo ispod onog čaršafa, između nogu su mi je iznijeli i stavili mi je na grud i rekao čekaj, stani, kako sad dete, nisam bila spremna, treba još jedna kontrakcija i tako sam bila sva iznenađena kako sam je odmah vidjela, jer mi je to bilo mnogo lako, mnogo mi je nekako se to lako desilo i presrećna sam bila, ja sam nju držala, bila je lepa, rumena, bila je teška 3700, baš lepa, prava beba, velika beba i samo sam je gledala i čudila sam je što je tako velika, a što me uopšte nije namučila. I ja sam bila oduševljena, sam samo rekla Nemanje ljubavi i ja bih još 10 ovako da rodim, meni je ovo toliko mi je bilo nekako taj neki hormon sreće koje te
preplavi u tom momentu i to mora da se doživi. I nekako dugo sam je držala, nisam pukla, nisam ništa, onda su mi oni objašnjavali da epidural uopšte ne deluje i da će morati odmah da me stave da sedim u sedeći položaj. I dok su sredili sve, dok je izašla posteljica isto veoma brzo izašla, to nisam uopšte ništa osjetila. Pod tim naletom sreće, to posle dalje nisam razmišljala o posteljici i o 3. fazi porođaja i brzo je to prošlo. Uzeli su nju, onda su je izmerili. Ima i neke slike imam, postavit ću isto u pratnji ovog videa. I kad su mi rekli da je teška 3700, ja nisam mogla da verujem, to je velika beba. I onda je usledilo ustajanje iz kreveta, rekli su mi da moram da ustanem, da odem u WC i da onda me stave da sedim, ne bi li taj epidural, šta već, ništa mi to nije bilo jasno, ali epidural je naime kasnije počeo da deluje. I prvi šok koji sam ja doživjela kako sam ustala, ja sam očekivala super, sad nemam ranu, nisu me ušivali, to je mnogo bolje, mnogo je lakše da sad se odšetam do WC-a. Ja sam ustala i trebalo je da mi sestra pomogne da obučem gaće, da mi stave u ložak i sve to. I kako sam ja podigla jednu nogu da obučem gaće, tako mi je druga noga klecnula, da me Nemanja nije pridržao, ja mislim da bi pala tamo, prosula bi se po onoj sobi. I mnogo sam se uplašila kako noge ne rade. Nemam uopšte kontrolu nad svojim nogama. Baš sam bila nije mi bio prijatan taj osjećaj nikako. Stavili su me posle da sedim. Lepo sam obavila nuždu. Lepo sam otišla da piškim. To je bilo mnogo važno i bilo su iznenađeni kao jo, ti već piškiš, super. Jer sam ja imala i kateter, zato kad ti daju i epidural, tad ti daju i kateter. Međutim, ovo je bilo više nego prirodno. I bilo je mnogo lako. I šta je onda usledilo? Držali smo je tu neka 2 sata da sedim u kolicima i beba je bila nemirna, tražila je podoj, pa su mi onda dali tako u ruke da je ja dojim. I jutro je bilo, porodila sam znači u 4:35 se Milica rodila. I kako je bilo jutro, kako nismo spavali tu cijelu noć, ja sam bila stvarno pospana i držala sam nju tako na podoj i samo mi je glava padala, spavalo mi se i samo se sećam se Nemanje koji me drma, kaže ljubavi, nemoj da spavaš, ispustit ćeš dete, molim te, budi budna, ispustit ćeš dete. U tom porodilištu, znači porađam se u jednoj sobi pa me onda u nekom periodu prebace u drugu sobu, dok u prvom porodilištu gdje sam se porađala prvi i drugi put, sve vreme sam bila u jednoj prostoriji. I onda su mi prebacili i stavili u krevet, onda je malo bilo lakše po pitanju te anestezije i svega, malo je dolazilo sve na svoje. Mila je dosta plakala, nekako je nikako nije želela ni da sisa ni ništa, baš je bila nemirna i ja sam insistirala da što pre idemo kući, nekako sam smatrala da će da mi bude lakše kući nego tu sama da budem u porodilištu. I na svoj zahtev mi smo izašli odmah sutradan, 11. maja smo izašli iz porodilišta. Znači 10. maja se ona rodila u 4:35 ujutru, a negde popodne su došli i Aleksa i Nada da vide svoju sestru. Tu imam isto kratak video, možda pogledate isto na mom YouTube kanalu, kako su oni ušli u sobu i kako su vidjeli bebu. I odmah sutradan smo mi izašli iz porodilišta, nekako je to sve lepo brzo prošlo, hvala dragom Bogu. Lepo iskustvo. Tad sam shvatila da jednostavno moje tijelo može da izgura prirodan porođaj i onda sam sve više o tome razmišljala. Taj 4. put kad sam priželjkivala porođaj kod kuće, kao što malo pre isto rekao, nemam hrabrosti kad mi se doktor pojavi ispred mene da mu kažem ne, ja ću sama da se porađam, nemoj ti da me porađaš, nemam tu hrabrost da kažem nekom ko je ceo život potrošio na tu medicinu i smatra da je njegova profesija najvažnija na svijetu. Sad da mu ja kažem nećeš ti ništa, to sve što si ti učio ti zaboravi, ja ću sama da se porađam. Nemam tu hrabrost, zato onda više volim da budem izolovana od bolnice i od medicinskih radnika, nego da ja budem sama sa sobom u svoja 4 zida i onda mogu prirodno da se koncentrišem i prirodno da dam sebi vremena i da može beba da izađe sama. I hvala Bogu na ovom iskustvu, mnogo mi je značilo i mnogo mi je bilo nekako, sam ohrabrila samu sebe
Da, i mnogo sam čitala i učila i stvarno treba da se informišemo dobro i šta je porođaj i kako izgledaju kontrakcije i sve. Znači, savjetujem svim ženama da čitaju o tome i da znaju šta ih očekuje i u prvoj fazi porođaja i u drugoj i u trećoj i da je to veoma važno. Ja sam prvi put otišla skroz nespremna u porodilište i zato mislim da iz tog razloga je taj prvi put i nije bio toliko savršen. Toliko od mene u ovom videu. Hvala vam što ste tu, što gledate i ako vas nešto zanima vezano za trudnoću, za porođaj, za te neke informacije, ako ovo gledate iz Amerike, isto možete da mi pišete. Javila mi se isto jedna žena koja je odgledala moj prvi video o prvoj trudnoći, isto me pitala za neke savjete kako sve to funkcioniše u Americi. Šta još mogu da vam kažem? Ako vas zanima porođaj kod kuće, isto pišite tu, isto mogu da vas uputim na neke babice, na neke dule koje se bave prirodnim porođajem. Hvala vam, mnogo mi znači vaša podrška. Ostajte dobro, čuvajte se, budite zdravi, do nekog narednog videa. Ja vas puno pozdravljam i ljubim. Hvala vam.